Evo, počeo sam. Evo. Sa nama je leptir. To su ti leptire, sorry. Da igram sa Huzunijem. Znaš. Imam pola srca, to je jako slatko. Ja sam se bacio sam u... To je izuzetno. Bila je rupa u mostu, ja sam se sam bacio. Da, onako, žopstveno. Točno to. Kak je ovo random duel. Dečko, ono, može malo lakše. Da, onako, zalagalo mi je i pao sam. Evo tu je Mr. Baby, bež napolje. A, Isus je cigar. Ma, cheater tež. Da, daj nemoj. Ja snimam. Ne pini go. Da pače, Mr. PvP nema hak. Šta je mama? Pa da. Kako je? I pozdrav svima. Ne, kat. Gdje ste jebive tri? Tak moraš lijepo ko krkan. Tako krkan to lijepo naglasi. Ajde krkane Luka ubija. Sad se napatim da tu sve stvari uzmem si iđem dolje ubijem ovaj cheater, Mr. PP. Ajde snimam. Pa snimam, pa izgleda. Pa da. To krkane. Odi Miško. Čekaj da ja budem. Odi. Hans Christian Andersen. Odi. Krvavico. No zašto me nisam načao? Ubije me kaktus. I jao, to, jede jabuke. Nećeš, padik to. I jao, ostane mi pol srca. I jao, ovaj par kurve ubije. Ti si crpao kod one kuće, a? Malo. Samo malo. Kak je ovo? King April. King Ado. King Black Adam. Au, crni, grill. Green Adam. Kako? Odi. Ja Mr. Pipi. Ajde, dođi do mene. Di do tebe? Vidi ovo. Vidi ga. Šta ćeš? Krepaj. Kome gađa? A Boga ti uništio armor, kretenu ja. Lepo je to. Lepo. To je jako lepo i mislim da šuti. Majko! Blaha. Tak se ja uživljam kad kašljem. Tak ja izim. Jetaš. Da se pugne. I ona. Pokočeni. Friško. Odi. Šta? Kome kiko sam se vera sačao? Jara kruti, jara. Ne da pače, nije. Na oca ni malo. Jel, taj što se tučemo. Ko to? Ne odgovaraj. Šta mi kaskaj? Čekaj, jesi ti kikan? Ja igram, ja se uživljavam. Znaš, ne mogu da kliknem ljevim klikom, ili tako? Ne, ljevim, da. Znaš kako sam... I ona, i šta, i... A znaš kako sam naželda na Factions? Ću meć Factions igrat. Onda ćemo ovo završiti, ovo snimanje, stavimo malo smo se igrali, aj pogodim ja ti kao. Znaš, ne mogu ni na Factions. Kud trebam prenijeti taj sword? Neću ništa komentirati. Nemoj. Neću. Nemoj. Eto, nisam kikan sa svima. Login. Truljak majmunije. Pa koliko harta imaš, Isuse Bože. Kak me to živcira harti više. Koji je ovo skin? Joza, sam ti kažem. Koji je ovo skin?
Pogodi me dolje. Pa šuti. Neću više. To bi bilo to. Doviđenja plahi jetački.